Ćao, dragi prijatelji. Ispred nas je jedna na izgled mirna nedelja od 28.6. do 5.7.2021. godine. Nedelja bez puno aspekata i kontakta između planeta, ali kao što sam i rekla, samo na izgled je mirna. Pre nego što se osvrnem na događaje vezane za ovu nedelju, želim da malo pažnje posvetim našoj boginji ljubavi i lepote Veneri. Venera je prešla u znak lava u nedelju 27.6. gde će boraviti sve do 23. jula. Tako se i Venera pridružila Marsu u ovom vatrenom znaku lava. Šta da očekujemo sjajne Venere i Marsa u narednih mesec dana? Osobe koje imaju dosta vatre u svom natalnom horoskopu mogu da očekuju da se ta vatra dodatno rasplamsa. Oni koji nemaju puno vatre, sa druge strane, će imati sada prilike da nadoknade taj manjak. Ovo je svakako sjajna pozicija za obe planete, i za Marsa i za Veneru, koje govore o ljubavi i seksualnosti. Za mnoge osobe ovo je vreme u kojem će se osjećati sjajno, gotovo kraljevski. Ovo je vreme za optimizam, jer vatra ne podnosi tamne oblake koji nas navode na pomisao da je nešto teško ili nemoguće. Ovo je sjajno vreme za sve osobe rođene u znaku ili poznaku lav, ovan i strelac. Povoljno je vreme i za blizance i vagu. Takođe, sjajno će se osjećati svi koji imaju u svom horoskopu Veneru ili mesec u znaku lava. To je osjećaj da je došao trenutak u ovoj godini kada treba da zablistate i ostavite utisak na druge. Ovo je vreme kada vam novac može sa lakoćom dolaziti u život. Šta treba da radite da bi se sve to desilo? Pa gotovo ništa, posebno ništa teško. Venera ne voli težak rad. Ona smatra da zaslužuje sve najbolje i da je to njeno pravo da dobije. Nema teškog rada, muke i znoja. Ona se ovde osjeća kao kraljica koja pucketa prstima i organizuje sve druge da rade i ispunjavaju njene želje. Da li vam ovo zvuči malo snobovski i oholo? Naravno da jeste. Ego je jako naglašen u ovom znaku lava. Ali pre nego što nešto osudite, treba da znate da ova Venera u lavu rado daje drugima sve što požele. Ona ima potrebu da daruje i nagradi. Nekada to radi iz potrebe da je drugi vole i da joj se dive. Ali često je to zaista iskreni osjećaj i potreba da svi oko nje budu srećni. Ova Venera je sposobna da oseti i doživi planetu Zemlju kao jedno čarobno mesto gde možeš da budeš i imaš sve što poželiš. Ali važnije je da znate da ona daje jedan duboki osjećaj sigurnosti i poverenja u svoje sopstvene snage, što nema cenu. Zato prigrlite ovu jaku energiju i pročistite sebe. Oslobodite se tuge, nevoljnosti, inercije, melanholije i nesigurnosti. Nije vreme da se premišljate i odustajete pre nego što ste i krenuli. U znaku lava nema mraka. Ima puno svetla. Nekada je to svetlo prejako, ali ako imate dosta tuge u svom srcu, onda vam i treba puno svetla da bi se očistili. Zato šta god da vas muči ovih dana, iznesite na svetlo sunca i sve će izgledati drugačije. Rešenja za probleme će se sama pojaviti. Nekada pomoć može da nam dođe u liku drage poznate osobe, ali često ta pomoć dođe i od nekoga ko nam je potpuno nepoznat. Venera u lavu, kao Mars i Sunce, vole da nas obraduju i iznenade kada se nađemo na samom kraju snage. Zato ne zamerajte osobama oko sebe ako primetite da imaju potrebu da se više ističu, jer verovatno je sada kod njih ova sjajna Venera aktivirana i oni rade samo ono što duboko osjećaju. Prihvatite to kao dar da vas neko inspiriše i kažite hvala. Što se tiče ove nedelje koja je ispred nas, imat ćemo samo dva aspekta koje će Mars da formira sa Saturnom i Uranom. Zato je ovo nedelja Marsa ako treba u jednoj rečenici da je opišem. Naravno da će mesec kao najbrža planeta u svom tranzitiranju kroz znak riba, ovna i bika imati dosta kontakta sa drugim planetama i time će nam doneti različitu atmosferu, osjećaje i raspoloženje. Ali sve su to aspekti koji ne deluju dugo i ne donose važne događaje. Najosjetljiviji na ovo mesečevo kretanje će biti upravo osobe rođene u znaku riba, ovna i bika. Međutim, ono što je veoma značajno u ovoj nedelji je aktiviranje Marsa u vatrenom znaku lava. Mars će boraviti u znaku lava sve do 30. jula i to je veoma značajno, pre svega za osobe rođene u znaku ili podznaku lava. Jedna jaka muška energija će osobe Marsovog tipa pokrenuti na nove akcije. Pored lava, ovu pozitivnu promenu će osjetiti i ovnovi, strelčevi, škorpioni. Ako ste rođeni sa Marsom u lavu, onda je ovo njegov povratak posle 2 godine i to je uvek značajno vreme koje donosi situacije i događaje koje ćete dugo pamtiti. Bikovima može doneti malo većih izazova Mars u znaku lava i to pre svega u krugu porodice. Najbolje je da tu energiju potrošite na uređivanje svog stana ili kuće. Vodolije će imati izazov u partnerskim odnosima.
Partner će možda tražiti više pažnje i može se ljutiti na vas ako tu pažnju ne dobije. Glavni događaj ovoj nedelji će se desiti u četvrtak 1. jula, kada će Mars formirati opoziciju sa Saturnom u Vodoliji. Nesvesne planete u izazovnom aspektu lako mogu da nas uvedu u neki sukob. Ovo je prilično nezgodan aspekt i najviše će ga osetiti upravo sve osobe koji u natalu imaju izazovan aspekt između ove dve planete, između Marsa i Saturna. Još iz daleke prošlosti se ovaj aspekt smatrao kao jedan od najopasnijih. U tradicionalnoj astrologiji, gde se poznaju samo planete do Saturna, ovo je i bio najopasniji i najteži aspekt. Taj strah od ovog aspekta je ostao do danas. Ovo je aspekt koji lako donosi nasilje, ratove, borbu ili bolesti. Osobe pod uticajem ovog aspekta imaju karmu koja je tvrda, nesalomiva. Ovo je aspekt koji donosi determinisanost, određenost. Tako smo učili, tako nas učila stara astrologija. Ali, dragi čitaoci, dok sam učila astrologiju i čitala o ovom aspektu, uvek sam osjećala duboko neslaganje sa ovim konstatacijama vezanih za aspekt između Marsa i Saturna. Naravno da je on izazovan i težak, ali sam srećna jer sam zaista u puno primjera imala prilike da vidim da ovaj aspekt može mnogima da donese sjajne stvari i velika dostignuća. Nije nikada sve tako crno i određeno. Gde bi bila onda naša slobodna volja? Kod mnogih osoba koje su u svetu građevine i arhitekture možete da nađete aspekt upravo između Marsa i Saturna. Nekada je to harmoničan aspekt kao što je trigon i sekstil, ali često je to i konjunkcija, opozicija ili kvadrat. Ovo je aspekt koji mogu da nose hrabri ljudi, koji se ne plaše da sruše nešto staro i izgrade novo. Ljudi koji vole i prihvataju izazove. Ovo je muški aspekt ako aspekte mogu da delim i na ovaj način. On oslobađa veliku energiju koju je nekada teško kontrolisati i tu leži realna opasnost, ali je nije nemoguće kontrolisati. Zato je ova nedelja u kojoj treba biti posebno budan i pažljiv. Izazova će biti najviše upravo za lavove, vodolije, bikove i škorpione. Ali ova četvorka se već naštelovala na velike promene od početka ove godine, kada je Saturn i prešao u znak Vodolije. Ovo je sada jedno dodatno štelovanje. Ono što se u ovakvim situacijama traži je velika budnost i iskrenost. Mars je uvek iskren, nekada i surovo iskren. Ovnovi kao prvi znak zodijaka su po pravilu brzi, iskreni i otvoreni ljudi. Takav je i njihov vladar Mars. Mars nikada ne greši kada jasno ima cilj ispred sebe. On greši kada ga obuzmu previše emocija, zato je on u padu upravo u znaku Rak. On greši kada je spor i previše vezan za uživanje i materiju, zato je bik njegov znak izgona. Kada naprotiv ima dovoljno vatre da pokrene sve što želimo, onda je on na svom terenu. Sada dok boravi u lavu, on ima dovoljno snage da ispravno deluje i da ne greši. Za Saturna smo učili da je on ostareli Mars, da ono što je nekada bila naša akcija, što je Mars, će sutra postati naša karma, što je posledica, što je Saturn. Izazovni aspekti između ove dve planete su jako vezane za sazvežđe Perseja, gde se nalaze opasne zvezde koje govore o prvobitnom grehu, oslikan kroz ubistvo Gorgone Meduze od strane Perseja. Tu se nalazi i najopasnija zvezda, Algol, na 26. stepenu bika, koja nosi karmu ubistva trudne žene od strane Perseja. Svaka loša akcija traži da se vremenom ispravi i upravo sazvežđe Herkula nosi prevazilaženje karme i otplatu dugova. Herkul je otplatio kako svoje greške, tako i greške koje je napravio njegov pradeda Persej. To je priča upravo o Marsu i Saturnu, gde učimo da energija traži da se uvek vrati u balans i ravnotežu, što svedoči i Saturn koji je egzaltiran upravo u znaku Vage. Zato ovu opoziciju koju ćemo imati 1. jula treba da prihvatimo kao priliku da ispravimo neku staru karmu ili grešku koju je neki naš predak davno napravio, kako bi došli do isceljenja i kako bi našli ravnotežu. Ovo je aspekt koji traži da obe strane u nekom sukobu, sporu, dođu do pola puta kako bi se našlo pravo rešenje. Kod pojedinca kod koga postoji opozicija između ove dve planete, rešenje je svakako srednja tačka i planeta koja je vezana za tu tačku. U toj tački koja spaja dve suprotnosti je skrivena energija koja vam može pomoći da prevaziđete nesporazum. Kako Mars ne bi bio Mars, da ne voli jednoličnost i dosadu, pored Saturna koji je spor, napravit će u nedelju 4. jula i kvadrat sa Uranom u biku. Ovo je aspekt zemljotresa u pravom smislu reči, a i u metaforičkom smislu. Promene i iznenadne situacije su moguće i veoma izvesne. Opet neće svi isto reagovati na ovu nasilničku energiju,
već će najviše to osetiti osobe koje imaju ove dve planete u izazovnom aspektu. Kako su Saturn i Uran daleke planete, ovo su ipak aspekti u ovoj nedelji koje ćemo imati od strane Marsa sa njima, koje ćemo svi kolektivno doživeti, svako ipak na neki svoj način. Na mundanom nivou ovo su nezgodni aspekti, koji govore da se kolektivno nesvesno biće može pokrenuti i doneti neke neugodne stvari, kao što su pobune, demonstracije, sukobe, napade na slabije, zemljotrese, požare. To zaista može doneti velike elementarne nepogode. Kako je Mars u lavu, treba povesti jako računa da se ne igramo sa vatrom, jer lako može da dođe do požara. Ista fiksna četvorka, Bik, Lav, Škorpion i Vodolija, će najviše imati prilike u ovoj nedelji da se menjaju i svedoče o velikim promenama. Ovo je iskušenje i ispit za osobe u fiksnim znacima, da pokažu svoju snagu volje i izdržljivosti. I za kraj, naravno, prozvani su i svi ostali koji imaju lične planete, Sunce, Mesec, Veneru, Merkura i Marsa, od 10. do 15. stepena znaka, Lava, Škorpiona, Vodolija i Bika. Zato što će ti stepenovi imati upravo kontakt, kvadrat ili opoziciju, nezgodan aspekt od strane Marsa, Saturna i Urana u ovoj nedelji. Stiglo nam je vrelo leto, a sa njima i vreli aspekti. Eto, dragi čitaoci, ovo je bila moja prognoza za ovu nedelju koja je ispred nas. Zaista se nadam da ćete ove izazove da prihvatite na najbolji način. Nikada se velike stvari ne dešavaju kada mi nismo u stanju nekog izazova i kada nismo prozvani da pokažemo da imamo dovoljno snage da svaki izazov prevaziđemo. Ove izazove zato treba i da gledamo na jedan pozitivan način. Kada nam je sve potaman i kada nam je sve ugodno, teško ćemo se pokrenuti na neke nove akcije. To je ona inercija koja nas ljude jako zna da uspori. Naravno, još jedno vas pozivam, ako vam se sviđa način na koji ja radim, da kliknete na zvonce i na subscribe i da pratite kanal kako bi na vreme dobijali obaveštenje o mom novom videu. Pridružite mi se i u grupi Intuitivni genije na Facebooku. Možete da me pratite i na mom Instagram profilu. Ostavit ću vam e-mail ispod videa ako želite da dobijete informacije vezano za edukacije moje, koje su sada trenutno u toku, ali prosto na vreme da mogu da vas obavestim kada će da krenu nove. I ako želite, naravno, da zakažete astrološku konsultaciju kod mene. Ja uskoro, tamo negde tokom septembra, krajem septembra, pokrećem i online školu iz astrologije. Znači, to je klasična škola astrologije. Možete da se javite i da saznate na najbolji način šta je to što se krije u vašem horoskopu, ali naravno da postanete astrolog koji će moći da posmatra horoskope drugih ljudi i zapravo da uzaroni u taj svet i planeta i zvezda koje kriju tu tajnu našeg rođenja. Toliko od mene za sada, a mi se čujemo, vidimo ponovo. Pozdrav!